Još uvek. I ja, fiu! Čekajte. Čekajte. Izvolite, Manja. Jutro sam se tri put merila. Uvek različito. Evo, ta, eto tu treba. Čekajte. Evo. 58 i 200 grama. A zajedno? Čekajte. Čekajte, pustite mene. Ne. Tako, sad. Pusti, sad ćemo sad boj... To je... 146 i 400 grama. Molim. Druže, još bavim. Ja, pretjerujete. Ja. Gledali ovaj film? A, rekla mi je prijateljica. Limunada. Dosadno. Okay.
jutros. Ja izlazim iz apoteke, a on meni... Oj, doktore, glava me bole. Zamisliti kosa tapira, glava ovolika, užas. Kad sam došla, ona mi je rekla, ako gospođa ima vremena za poslije podne, može sada da uzme broj. A pogledajte ovo. Ovdje ranije nije bilo. I šta kažete, pune dva mjeseca? Iz dana u dan.